Evo, približio se i taj 12. festival Zaječar. Evo, ja sam prisutan na ovom pozorištu od početka, od prvog festivala, dakle, pratim razvoj ovog festivala do dan danas. Kao što i znate, prethodne 2 godine smo imali dosta poteškoća organizacije festivala zbog epidemije, odnosno zbog pandemije. Prošle godine smo imali festival u jednom vanrednom terminu, a evo i ove godine skoro pa da je u redovnom terminu. Dakle, mi smo inače praktikovali da festival bude u aprilu, ali eto, sticajem okolnosti, ove godine je festival u maju, što se nadam da ni u čemu neće pokvariti njegov uspeh, ali se nadamo da je ovo, samo da kažem, jedan kraj kriznog perioda koji se tiče organizacije festivala Zaječar i da ćemo sledeće godine imati sve u redovnom terminu, da će međunarodni karakter festivala ponovo biti dominantniji. A što se tiče ovog festivala zbog kog ste i vi došli, dakle, on počinje u ponedeljak 9. maja i završava se 13. maja premijerom naše predstave. Dakle, za zatvaranje će biti premijera Alisa na putu u Oz, reditelja Olivere Viktorović-Đurašković. Naš ansambl igra, radujemo se novoj predstavi za decu, a pre toga ćemo imati, dakle, za otvaranje pozorište Boško Buha i predstava Čardak ni na nebu ni na zemlji. Interesantno je da pozorište Boško Buha do sada nijednom nije učestvovalo na našem festivalu i radujemo se što smo uspeli da ih dovedemo ove godine, jer ipak pozorište Boško Buha važi za, da kažem, sinonim za pozorište za decu u Srbiji. Dakle, kada god nabrajamo pozorište za decu, nekako će Buha uvek biti na prvom ili na nekom od prvih mesta, tako da se veoma radujemo toj predstavi. Naravno, narednih dana ništa manje kvalitetne predstave. Utorak, Narodno pozorište Priština, Zvonar Bogorodičine crkve. U sredu imamo dupli program. Jedan je u 14 sati u Domu kulture Kotlujevac, u kome će Centar za kulturu Požarevac odigrati predstavu Miš Maus Kuća Haus ili ti Mačak u čizmama. To je sve naziv jedne predstave. A zatim ćemo u 19 sati imati predstavu pozorišta Lutaka Niš, 12. more, zatim u četvrtak Kruševačko pozorište Kapetan John Peoplefox i, kao što sam rekao, za zatvaranje u čast nagrađenih, dakle, neće biti u takmičarskoj konkurenciji, predstava Alisa na putu za Oz. Ono što je razlika u odnosu na prethodne festivale, to je da će predstave počinjati od 19, a ne od 18 sati kao što je do sada bilo, jer smo na osnovu komentara roditelja, ljudi koji dolaze u pozorište, shvatili da radna vremena su se promenila. Dakle, sad ljudi rade malo kasnije i uvek im je nekako malo prerano od 18 sati da dovode decu u pozorište, tako da smo mi na osnovu toga pomerili termin celog održavanja svih predstava za 19 sati i nadamo se da će to biti dobitna kombinacija i za naredni period. Ukoliko smo pogrešili, lako ćemo vratiti. To je ono što se tiče, da kažem, tog zvaničnog programa. Biće tu još i raznoraznih pratećih sadržaja, ne bih sada da detaljišem mnogo, jednostavno bit ćete upoznati sad narednih par dana kako se bude približavao početak sa svim još detaljima. Festival će otvoriti Igor Bojović, naš dramski pisac i glumac. On je direktor pozorišta Boško Buha i poznati po tome što je jedan od najplodonosnijih dramskih pisaca za decu u Srbiji. Pre toga je dugo godina bio i direktor pozorišta Pinokio u Beogradu, tako da se radujemo što će Igor Bojović biti sa nama i biti još jedan u nizu oni koji su otvorili ovaj naš festival, na koji su sada već i Zaječarci, a bog mi i cela Srbija, navikli i raspituju se pozorišta kada će biti i kada je selekcija i kako će moći da se pojave na njemu. To je što se tiče samog festivala. Ono što se tiče ostatka maja meseca i dešavanja u našoj ustanovi, imamo jedan poprilično bogat repertoar, da kažem, ovog meseca.